A ovi, ovaj, ti šareni su stvari, to se zove grizzly, jel? Grizzly, da. Meni su i ti lepi, isto. Pa ja te najviše volim, pravo kažem. I tu je najbolja genetika. Da. Da. Najbolja genetika. A to pariš te, ovaj, pa, dom, AOC sa ovim? Zato i držim AOC, da. Da, da, razumem. Ja sa AOC-ima, AOC-i su ubedljivo najbolji tip, po tipu su najbolji. To sam i primetio, da su najlepši. Da su najlepši. Da, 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 to sam video, da. Oni imaju dosta belog u sebi. I onda, pošto da ovaj, kako se zove... A ti pariš tog... Ja recimo parim... Bela, i onda dobijem grizlje ili belo. Aha. A jel ti ovi čisto beli nekad izbace, kad se upare dva bela, da li izbace ikad ovo grizlje? Pa grizlje slabo, ali ja u sve izbacim. Izbaca, da. Znaš, i ti beli nisu uvek izašli od belih roditelja. Razumem, zato te pitam. Kao što ako da ima